Dijano govno. Dragana, drago mi da ste se uključili, izvolite. Drogirano govno. Joj, maša sa srećom do kraja. Hvala. Želeo bih da pozdravim Milenu i Aneli i da ih pitam od pred... Divno izgledate obe. Sigurno vam je Milena divna. Aneli, super ste se sredili šta god da ste radili. Ako ste radili, ja to ne vidim ništa, mislim, osim da lepo izgledate. Htela bih da pitam da li postoji neka osoba recimo koja vam je bila baš antipatična na početku pa se tokom realitija promenili mišljenje da je ipak... Koga to pitati, Kačavendu? E, možemo da saslušam. Ivane, ja ću vama ne obraćam. Ja ću stvarno da napustim emisiju. Zašto ti mene opominješ non stop? Zato što upadaš gledalce u priče. Pa i ona upada, pa nisi... Hoćeš da napustim emisiju? Ti misliš da je meni to problem da napustim emisiju? Ivane, ti na svoju odgovornost, ne na moju odgovornost napuštaš emisiju. Okej, ti misliš da imam ja problem sa tim? Ja ne razmišljam o tome da li ti imaš problem. Što ne možeš ti da... Ne razmišljam o tome, ti si gost. Ti si mene prije puta opomenula da li ja treba da zaćutim dok Milena Kačavenda, dok malo pre pričaju drugačije, kada priča ti ništa ne govoriš. Ti misliš da imam ja problem sa tim? Pa mene ne interesuje tvoj problem. Ja neću, evo, pustit ću te. Ajde. Ne poštaš mene, ti poštaješ ovu kuću. Ne mogu da te poštujem. Ne mogu da te poštujem zato što nisi pravedna. To govori o tebi. Ja sam pravedna, učutka mi Milenu. Ne, nisi, eto. Ali ne zaboravi da ovo snima na YouTube-u, Mašo. I to je okej. Okej. Kao i tvoji postupci. Možda ima na Instagramu. Ja sam svesna svojih postupaka. To je okej. Slušamo, gospođo, vas. Ja se imam... Niti sam ga pomenula. Ja sam zamolila Milenu i Aneli da mi odgovore ako žele da li postoji neka osoba u realitiju od početka da im je bila baš antipatična onako, pa tokom meseci da im je postala simpatična i da su baš promenili mišljenje na bolje. Evo, ja mogu da kažem. Ajte. Meni je Milena bila najantipatična. Antipatičnija osoba. Ono kad je u početku krenulo sve oko Janjuša i ono, baš nisam te mogla očima tada gleda u tom momentu. Onda smo se poslije onako zbližile i nekako mi je prijala, pa smo se opet bile posađale. Ali ja moram iskreno reći da meni Milena je odgovarala kada ja pričam sa njom. Davala mi je neke dobre savjete. Lijepo mi je bilo kad bi s njom pričala. Uvijek me smirivala me nekako tako da, evo, nije to, nije što je tu, ali ono, to je moje neko iskreno mišljenje, to sam na tebi, Milena, bila i rekla. Jeste, pričali smo. To sam ti bila i rekla, tako da, eto. Aha, pa lepo. A Milena je li ima neku osobu koja je postala simpatična nakon vremena? Recimo, ja kada sam ušla, puno se pričalo o lepo Mići, onda su ljudi govorili, jo, Mića lud, Mića samo viče, Mića pravi haos. I onda mi je bio onako, u startu sam onako bila vrlo podozriva prema njemu. Međutim, kad je vreme prošlo, ja sam Mići to više puta i rekla, meni je Mića postao ne samo simpatičan, već i drag, već onako jedan ozbiljno inteligentan, načitan čovek, porodičan, koji se čvrsto drži svojih stavova, tolike godine učešće u realitiju bez jedne greške u smislu da je prevario svoju suprugu, da je nešto nažao učinio svojoj porodici, trpeo je sve i svašta. Nekako od samog starta sam imala prema njemu neki gard, međutim, i nije mi bio simpatičan. Ne laži, rekao ti je Đedović da se ne suprostavljaš lepo Mići. Ja bre, Kačavenda, ne lažite više narod. Ljudi bre, ste vi normalni. Ma jeste vi bre normalni, koga vi lažete? Ja pričam sa ženom, čoveče Bože. Đedović i Mića su bili... Dva najveća suparnika u istoriji realitija. Hvala što me snimate. Tebi je, Đedović, neko da mu se... Evo, žena ti kaže da te ništa nije pitala. Ma ne zanima me šta mi žena kaže. Gospodja, ne vredi, on je pijan kao klen i prosto ne može niko da mu doaka. Evo, i mi kad ga ne pominjemo, on se ubacuje. Isto kao vi mene. Kakvu raspravu sa gospodinom, ne bih htjela da ga pomene. Slažem se, i kad mene zovu, ona upada, njih dve upadaju u raspravu. Pa trpite, šta da vam kažem, ovo je realiti. Tako da je to bio samo i pojam Mića. I samo, ne da mi je simpatičan, nego mi je baš i drag. I stvarno čovjek je od njega mogao da nauči svašta. I na kraju potvrdio ono da
od njega, ko voli, ko želi da učestvuje u realitiju, stvarno treba da uči 10 godina života s koje kakvim ljudima, svima je bio tu. Ani Ćurčić zbog Ace Bulića, kao i sada zbog njenog bivšeg muža. To je istina, Milena. To je istina, to shvatite, bre. Ove čovjek bolestan priča u tuđi ime. Ja sam bolestan ili ne, to je istina. Eto, ja sam vam odgovorila, evo sad ovaj će da upada. Ja stvarno sam u šoku. Isto kao i ti što upadaš. Jedno pitanje, ako je izvodljivo za vas dve. Naravno, izvolite. Da li je vaše mišljenje o Jeleni pod uticajem kakvo je mišljenje o Ivanu ili nevezano za Ivana? Moje mišljenje je potpuno za Jelenu nevezano od Ivana. Ja sam na samom početku vrlo brzo stekla neko svoje mišljenje. Jako dobro sam je procenila i do kraja uopšte nisam pogrešila. Eto, sve ste mogli da vidite. Sve što sam mislila o njoj potvrdilo se, a ona sama je rekla sve o sebi. Ja tu nemam nikakav komentar i moram da napomenem da mene nije prešla, prevarila, da meni te njene šuplje priče o Ivanu neke negativne ne mogu da prođu, jer se ona za njega udala samo prošlog septembra, par meseci pre ulaska u reality, tako da ona za mene kao žena, kao partner, kao čovek je jedna obična nula. I generalno Ivan i ja smo i ušli u sukobe, naravno vezano... Nije tačno, to lažeš, Milena. Ne, ne lažem. Ne, ne lažem, nije tačno. Prvi sukob i prvo tvoje vređenje je krenulo od tvoje žene kada je izašao klip. Kad bih htjela da pričaš normalno, ja pristajem. Tako da, apsolutno, za moj pojam, sve što sam mislila, mislim i danas... Ali ja nemam ni ovu emisiju priliku da kažem bilo što. I sve najgore mislim o njoj. Iskreno, ne pamtim da sam... Ipak je ona... Da napomenem, ima 36 godina. Milena Kačavenda laže. Znači, ona nema 24 i 25 i ne mogu da tolerišem ništa od onoga što nose neke godine, obzirom da je ušla sa suprugom s kojim je u zvaničnom braku u realiti. Sve je objasnila. Meni ne treba ništa više od toga. A pritom, sve to uradila, bez obzira na simpatiju, na možda privlačnost, na bilo šta, sa jednim dečkom koji je totalni degenerik, a to smo videli u realitiju, to je onaj pirat sa Kariba. Dobro, mogu ja da nešto kažem sada? Pričam ja sa ženom, ti nisi pitan. Tako da, što se toga tiče... Stvarno, evo sad ću da budem pitan, pošto mi ne dozvoljavate. Što se toga tiče, eto, to je moje mišljenje o njoj. Ti nisi promenila mišljenje o Jeleni zbog mene, niti obrnuto. Ti si promenila odjedan put mišljenje zbog Marka Đedovića. Zapamti to. Šta pričam? Ja ti pričam ono što je istina. Čoveč, idi leči se, bre. Meni Jelena što kada je govorila da tvoj polni organ je tercera i da dve godine nemate seks. Ja sad se stvarno najozbiljnije počinje pitati da li si ti možda neke druge orijentacije. Slažem se, i ti si orijentacije da te... Evo, vidiš, Mašu. Znači, pa daj molim te. Daj pre jednu temu preskoči Marka Đedovića, čoveče. Ono za govori dvije, šutim ovdje cijelo vrijeme. Stvarno ću da napustim emisiju. Evo, ne možeš da podnesem. Ne znam šta njemu u oči da idem u nekom izlaku. Evo sad ja da kažem. Ja šutim govori dvije. Ti si počela odjedan put da pričaš loše o meni i Jeleni. Prvo o Jeleni, a onda i o meni. Nije tačno. Izašao je klip gde sam ti komentarisala ženu da izgleda kao da je upalio moždani. Zato što sam je procenila onako kako jesam, meni je bila odvratna. U prve dve, tri nedelje nije. Ti si tad ustao na taj klip kada je izašao svašta. Lažeš, Milena. Tu je počeo tvoj moj sukop. Vrlo sam ti kulturno... Pusti me, Marka Đedovića, molim te. Pusti me, čoveče, Boži. Si ti vodila, Mašo? Nisi. U kojoj emisiji? Kada je pušten klip, kada je Milena izvređala Jelenu, ja sam bio u šoku. Ja nju nisam ni izvređala. Nego sam rekla da s Mašom izgleda kao da je sašio moždani udar. Meni je to bilo čudno. Znači, nisam ružnu reč, da ti kažem. Zato što si do tog dana bila sa mnom i sa Jelenom. Ja sam Jelenu poštovala zbog tebe. To je broj jedan, to mora da ti bude jasno. Sačekaj, u stvari nije Maša vodila i ja na taj klip ustajem i kažem, okej, čudno mi je ovo što je Milena Kačavenda uradila, laže Milena da sam je izvređao, ima sigurno klip, baš sam bio fin i kulturan. Nakon toga sećam se da sam Jeleni rekao, čekaj, ne znam šta je ovo. Još Jelena kaže, to ću ja s njom da rešim. Ja kažem, dobro, reku, čudno mi je što ovo Kačavenda rekla. Niti sam uvredio Kačavendu,
niti sam jednu ružnu reč rekao. Nakon toga, meni Jelena dolazi bar pet puta i kaže, zamisli Kačavenda mi se opet normalno obraća. Dakle, Milena, lažeš. Nisam te uvredio. E, ja vidim da baš veruješ svojoj supruzi. Znaš, u realitiju, tokom realitija si ozbiljno verovao na sve što ti je tvoja supruga govorila. Ali uverio sam se. Mi smo svi videli, cela soba kad je dodavala čokoladice. Ti nisi video. 90% ljudi nije ustalo da kaže. Pa sve si joj verovao. Tebi šta god je tvoja žena rekla. Ti si joj verovao. Ko kaže da sam se njoj nekom obraćao? Namazano prebacuješ na drugu temu. Ko kaže? Pričamo sada. Ko kaže da sam ja s Jelenom bila dobra? Pričamo sada. Nikada više. Pa ne možeš da obraćeš priču. Pričamo o Jeleni. Jeno, pričaš oko... Nikada ja s Jelenom posle toga nisam bila dobra. Kraj priče. Odnos je bio sve gori. Mene si napao i počeo da vređaš. Zbog nje. Kraj priče. To sad nije tema. Tema je da ti je žena Scott gad. Evo, objasnila sam ženi. Ali ti upadaš sve u 16. Dobro. Hvala na objašnjenju. A Aneli, kako ima mišljenje? Pa ne znam, ja sam cijelom bila u korektnim odnosima, tako da nemam nikakvu stvari. Pa razmenjivale stvari, boli ih uvo. Nikakvo mišljenje. Sad, ono, okej smo bile, ne nikakvo, nego bile smo okej. To što je ona napravila, to je njena stvar, ima pravo da radi što želi, tako da neću ja sad nju nešto osuđivati, svako radi ono što misli da je za njega najbolje, to je to. Tako je. Ništa, hvala vam puno, sa srećom i prijatno veče da možeš neko da se uključi. Prijatno večer, drago mi da ste se uključili. Mi ćemo malo na njih, s obzirom da su twitteraši itekako aktivni, pa Jagoda kaže. Ivane, da li puštanjem snimaka pokušavaš da se utešiš